na utakmicu poslednjeg jesenjeg kola između Napretka i Novog Pazara nisu uviđeni golovi, pa da čujemo uviđenje šefova stručnog štaba. Gospodine Vatić, izvolite. Da, pozdravim se prisutne. Znali smo da nas očekuje, nije demagoška stvarno teška jedna utakmica gde napravimo veći imperativ pobede, igra kod kuće i napravio seriju dobrih rezultata. Međutim, mi smo znali da će samim tim i tom inicijativom pokušati da postignu gol i da ostave dosta prostora iza sebe. U prvom poluvremenu, nažalost, dve takve situacije gde smo izašli ispred golmana i Resić i kasnije po boku, gde nismo dali taj završni pas, Resić je golman odbranio. Tu da smo postavili gol, sigurno utakmica uprimala drugačiji tok. Nakon toga, drugo poluvreme, isto mogu da kažem, jedna ravnopravna igra na sredini terena i poslednjih 20-ak minuta, što je sasvim normalno, sasvim logično, psihološki napredak je imao veću inicijativu, bio više na našoj polovini nego na protivničkoj, međutim, mi smo na kraju se iznalački branili i odbranili taj jedan bod gde nam je bilo značajno da nam se tu napredak, da kažem, ne približi. To je to, ne želim mnogo. Želim da čestitam svojim igračima i da poželim napretku sve najbolje u daljem toku prvenstva. Hvala. Gospodine Stevanovića, nije se završilo onako kako je planirano. Završilo se prvenstvo i te kako i više nego što je planirano. Meni 18 bodova je više nego ovaj svako očigledno to zaista i igračima i svima koji su učestvali u ovom poduhvatu 2,5 meseca zaista čestitam na svemu. Ja sam u šali rekao igračima, ja kad sam računao, kad sam došao ovde, stigao sam jedno od 11-12 bodova, kako sam raspored imali, 18 je zaista fantastičan uspeh. Znali smo da će biti, mislim, utakmice pre ovo što se dešavalo, znao će ostaviti traga na fudbal, na atmosferu, na sve, jer i Napredak i Novi Pazar, mislim, su molili mnogo više. Ne znam šta bi komentarisao, da vam kažem, oko igre, to je bilo rikošet utakmica i tamo, ni vamo, mislim da je bilo mnogo nervoze, čekala se greška sudije, da će svirati za nas, da će svirati za Novi Pazar, da će ovo, to je atmosfera koja tera ljude sa fudbala, i to nikad shvatimo, bojim se da ćemo shvatiti mnogo kasno. Bespotrebno, pa ljudi nisu znali da napravi igra pred 7 dana, igra pred prvu ligu, čovječ, sad jednom mi problem nekome. Ja ne znam, mislim, da li su ovi uspjeci nekom zasmetali, da li nekom sad jednom ušli neku konkurenciju koju nismo bili planirani ili nismo trebali da uđemo, to je druga priča. Zajedno, čestito bi ja jednu drugu ekipu na toj borbi, na toj psihoze koja je vidjeti nervoza, jednostavno, ne bih trebali daći ništa futbolski, verujte, nije bilo futbol, ovo je utakmica koja nije za komentar i utakmica koja treba što bude da se zaboravi sve što se dešava na terenu. Nastavimo svoju borbu, Pazar, želim se zaista puno sreće, imam puno prijatelja tamo u nastavku, a nama da se dobro odborimo i da planiramo tu neku transfer listu, se okrenemo, kažem ponovno, presrećan sa 18 bodova, sve što smo uradili zaista je bilo majestralno u zadnjih 2,5 meseca, ali eto na kraju nismo uspeli možda da napravimo neko, da kažemo, čudo, možda i načudimo da uzmemo tih 20 bodova, ali kažem, znamo šta nam raditi, šta nam treba u ekipi, kako ćemo pripremati sve otprilike tu nekom imamo planu i nadam se na proleću još boljim izdanjem. Hvala. Hvala, kolege, imali pitanja? Izvolite. Nikola Stevanović, televizija Kruševac, za gospodina Bataka. U svetlu saopštenja vašeg kluba pred utakmicu, kako ste vi zadovoljni suđenjem na ovom mjestu? Već je šef odgovorio, znači jedni i drugi smo, da kažem, bili pod tim utiskom, na kraju sve, nema nijedne jedine zamjerke, što se toga tiče. Ima li još pitanja? Ako ne, hvala vam svima.